Sponzor emisije Dunav osiguranje. U emisiji Naša priča vodimo vas u Gornjomilanovačku opštinu. Upoznajte Aleksandru Đorđević, mladu pčelarku koja već 14 godina sa porodicom živi u Donjoj Vrbavi i bavi se pčelarstvom. Ova rođena Beograđanka gradsku vrevu zamenila je lepotama šumadijske prirode i mir i sreću pronašla među najvrednijim insektima na svetu, pčelama. Kaže da čovek kada jednom uđe u svet pčelarstva, tu više nema izlaska. Ja sam Aleksandra Đorđević, selo u kome se nalazimo je Donja Vrbava na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Ja sam pčelarka, pčelarstvom se bavim već nekih 10 godina. Poslednjih godina i po dana sam i predsednica društva pčelara Matica iz Gornjeg Milanovca. Osnivač Facebook grupe Pčela Boginja Prirode koju vodim sa još dve koleginice pčelarke. I ovako, znači ono što je na prvom mestu, što mogu onako sa zadovoljstvom da kažem i sa ponosom, da sam ja pre svega pčelarka. Aleksandra Đorđević se pre 14 godina preselila iz Beograda u Donju Vrbavu kod Gornjeg Milanovca, rodno selo svoga supruga, i gradsku vrevu zamenila zdravom sredinom. Kada je pre 10 godina dobila prvih 5 košnica, Aleksandra nije ni slutila da će to zanimanje prerasti u ljubav i da će sastavni deo njene garderobe biti pčelarska bluza, rukavice, šešir, a glavni pribor, dimilica, vrcaljka za med i ostala oprema. Na imanju kuće u kojoj se rodio njen suprug vodi brigu o oko 100 pčelinjih društava. Tome je, kako priča, prethodila edukacija. Čitala je svu literaturu do koje je mogla da dođe, pratila predavanja, razmenjivala iskustva sa starijim kolegama i iskusnim pčelarima. Ovaj suprug i ja smo pre nekih 14 godina došli u Donju Vrbavu na njegovo porodično imanje. Ja kao neko ko je rođen u gradu nikad nisam imala kontakta sa selom, osim eto povremenih odlazaka na raspust kod tetke. I kada sam prvi put došla u Donju Vrbavu, ja sam se zaljubila u ovo mesto. Jednostavno sam videla sebe ovde. O pčelarstvu tada nisam ni pomišljala, u pčelarstvo sam ušla slučajno. Kum nam je poklonio prve košnice i tako je to krenulo polako. Od početnih 5 košnica danas sam stigla do 100 društava. Za sada ću se tu zaustaviti, ja mislim, ali vidjet ćemo kakva će godina biti. Znate kako, jednom kad uđete u svet pčelarstva, tu više nema izlaska, a ja sam tu pronašla sebe. Definitivno sam shvatila da je ovo nešto što ja volim i što ja mogu da radim. Htela ne htela ušla sam u taj svet, pošto suprug je prvih par godina vodio računa o njima, međutim posao i neki malo veći broj košnica teško da mogu da idu zajedno. Jednog popodneva desilo se da je bila onako jedna velika buka na pčelinjaku i da sam ja supruga zvala telefonom da mu kažem, a on meni da ja moram da dođem na pčelinjak da vidim o čemu se radi. Ispostavilo se da je dobila nagon za rojidbom i da sam ja tad prvi put uz njegovu telefonsku pomoć i telefonsku pomoć kuma razrojila prvu košnicu i to je bilo to. To je eto, bila ljubav na prvi pogled, od velikog straha do neizmerne ljubavi. I kako ste ulazili, evo, pored tog prvog kontakta sa tim rojenjem pčela, kako ste dalje, što kaže, ulazili u te tajne pčelasta, jer nije to baš jednostavan posao? Nije jednostavan posao i pčelarstvo je nešto što se uči ceo život. Uvijek se iznenade sa nekom novom situacijom. Ja sebe ne mogu da kažem da sam iskusan pčelar, ali nisam ni potpuni početnik. Postoji neko određeno znanje koje ja mogu i da prenesem dalje. Dosta sam čitala knjige naših iskusnih pčelara, dosta sam pratila njihove tekstove, što u Srpskom pčelaru, što na Facebooku. Ogromnu i najveću pomoć sam imala od svog kuma i od svog supruga. Onog momenta kad mi nešto nije jasno, uvek sam njih dvojicu mogla da pozovem i da ih pitam šta je ovo i šta sad i kako sad. I onda vremenom jednostavno
nađete negde svoj način i svoj sistem rada i dođete do tog nivoa da to svoje znanje možete da prenesete i dalje. Ali eto, opet ponavljam, pčelarstvo je nešto što se ceo život uči. Koji su to prvi, što kaže, osnovni koraci? Čim prvo se upoznate i morate da znate da biste krenuli? Pa znate kako, prvo treba stvarno dosta čitati. Knjiga je onako jako, jako bitna za početak i pronaći dobrog mentora, neko ko može da vas posavetuje u svakom momentu, ko može da bude tu sa vama, da vam pokaže šta je pčela, šta je matica, šta je trut, šta je perga, polen. Sve su to neki prvi koraci da se pozna biologija i samo pčelinje društvo. A kasnije vremenom polako dolaze radovi u zavisnosti od sezone. Prvo proširivanje plodišta do podizanja medišnih nastavaka i dalje kasnije ulaz u glavne paše. Aleksandrina ljubav prema ovim najvrednijim među insektima zrači iz svakog njenog postupka i širokog osmeha sa kojim uvek ulazi u pčelinjak do koga je već dobro utabala stazu. Kaže da su tokom kalendarske godine sve aktivnosti raspoređene. Januar, februar i veći deo marta su, da kažem, zimski meseci gde bi pčele trebalo da miruju. Ono što je bitno, obezbediti im dovoljnu količinu hrane i ne uznemiravati ih previše. Nažalost, ove godine nismo imali zimu kakva bi pogodovala pčelama. Bilo je previše toplo, ali eto, to su neke stvari na koje ne možemo da utičemo. Zatim sledi prolećni razvoj koji opet nama pčelarima ove godine nije išao na ruku. April mesec je mesec u kome cveta voće i gde bi pčele trebalo da imaju izobilje tog voćnog nektara, ali nažalost eto, ove godine vrlo malo su mogle da iskoriste zbog vremenskih uslova. Sad već maj mesec i bliži nam se bagremova paša, bagrem cveta po etapama. Pošto sam ja seleći pčelar, selim pčele na raniji bagrem pa ih posle vraćam kući pošto je ovde na mojoj lokaciji završni bagrem. Nekako se mi pčelari najviše vrtimo oko te bagremove paše, ona je nama jako bitna i to je i period kada pčele dostižu svoj vrhunac u razvoju. Zato posle bagremove paše nam stiže period gde vodimo borbu sa roidbom. U principu vodimo borbu od kako krene proleće, ali da kažem da je taj, eto, posle bagremove paše taj period je jako karakteristična roidba pčela. Ja kasnije, kada se završi bagremova paša, selim u Banat na suncokretovu pašu. Posle toga sledi vrcanje suncokretovog meda, povratak kući, tretmani protiv varoje. I eto, već septembar mesec polako se, da kažem, smanjuju poslovi. Tu se onda rade neki kontrolni pregledi da se ustanovi količina hrane, da li su pčele istretirane dobro od varoje. Oktobar, novembar, decembar, da kažem da su to meseci za vizuelne obilaske. I eto, mi pčelari se radujemo snegu, najviše volimo kad padne sneg, onda znamo da pčele miruju i to nam je onako, ali eto, ove godine nismo ni imali mnogo snega. U avgustu mesecu kako pripremimo društva, u zavisnosti od toga će izimeti dobro ili ne. Jer avgust je za nas pčelare u principu završetak, znači paše. Posle toga nema tu nešto, naravno, zavisi od lokacije do lokacije, ali evo recimo kod mene u septembru, eto, eventualno samo dopuna polena ako ima tu glivatskog cveća. Ja pčele zazimljujem na suncokretovom medu i ostavljam im puna plodišta, tako da je to način da ona meni u proleće i zime u jedna jaka i zdrava društva. Kako izgleda jedan vaš radni dan, Aleksandra? I koji je to neki period godine kad se najviše nekog posla ima? Pa evo upravo sad, april, maj, pa i ceo jun i jul, sve do avgusta meseca traže i pažnju, traže i dosta posla, pogotovo ko ima veći broj košnica. Ja kad počnem da radim na pčelinjaku, ja ne znam da stanem, jednostavno izgubim pojam o vremenu. I ono što je interesantno, ne osetim umor sve dok uveče. Ne sedne me tek tad, osetim umor, ali fizički umor. Psihički potpuno rasterećen. Naša sagovornica Aleksandra Đorđević se bavi mobilnim pčelarenjem. Pčele seli u okolna mesta na Bagremovu i u Banat na Suncokretovu pašu. Ukazuje na opasnosti koje vrebaju pčelinja društva, pre svega prskanje voća u cvetu, koje ne samo da ne daje nikakve rezultate, već se tako uništavaju i pčele koje su glavni oprašivači voća. Nažalost, evo i ove godine,
Videli ste i po vestima, ponovila se ponovo ovaj trovanje, i to masovna trovanja pčela. Mi pčelari apelujemo stalno. Ja prva mnogo puta sam razgovarala sa ljudima, mnogo puta apelovala i u televizijskim emisijama i u pisanoj štampi da se povede računa, jer bez pčela nema ni nas. Ljudi nisu svesni koliko im je bitnije da pčela opraši cvet nego bilo koje prskanje i bilo koji preparat. Takođe, postoji mogućnost dogovora uvek između pčelara i voćara. Ja savršenu saradnju imam sa mojim okruženjem. Jeste da ovo nije voćarski kraj, tu nema velikih zasada voća, nema prskanja, ali mi smo napravili jedan kompromis. Kada žele da prskaju svoje zasade, ili mi najave to ranije, ja mogu da zatvorim košnice na jedan dan, njima se neće apsolutno ništa biti. Ili prskaju kasno popodne kada pčele nisu aktivne i onda nemamo problema ni jedni ni drugi. Jer razgovorom sa njima i pričom oni su postali svesni koliko im je bitnije da pčela opraši cvet. Ali eto, nažalost, nismo svi isti. I pored apela pčelara i Pčelarskog saveza Srbije, jednostavno ljudi ne razmišljaju. Ja mogu da kažem da sam u prednosti. Mi smo ovde na obroncima planine Ješevac, ovamo sa druge strane je rudnik. Brdsko-planinski predeo gde nema mnogo zasada voća, gde stvarno nema mnogo prskanja. I još jedna stvar u kojoj ja mislim da sam u prednosti jeste nadmorska visina. Dosta kasnije stiže vegetacija, tako da se izbegnu oni najveći mrazevi, pa pčele mogu u nekoj meri da iskoriste i tu voćnu pašu. Takođe je dobra stvar što bagrem stiže kasnije, pa onda mogu da koristim dve bagremove paše. Samo okruženje je prilično zdravo, znači nema velikih prskanja. Kraj je pretežno stočarski, uglavnom su to zasadi pšenice, kukuruza i sl. Ja, na primjer, zbog svoje nadmorske visine i zbog toga što kasni vegetacija, vrlo često imam viškove voćnog meda za vrcanje. Ali ove godine ga neće imati sigurno, ako ga bude dovoljno za njih samo da imaju. Vidjet ćemo, došlo je do izmrzavanja bagrema na brojnim lokacijama, tako da čekamo da krene bagremova paša pa da vidimo gde smo. Bavite se mobilnim pčelarenjem, rekli ste, gde selite sve? Vojvodina zbog suncokreta, a što se tiče bagremove paše, idem dole niže prema Kragujevcu i prema Batočini, pa se posle vraćam ovde na drugi bagrem. Planu je ove godine i selitba na Lipu, eto, na Lipi do sad nisam bila, tako da verovatno će i to da uradim. Vi baš onako i posle toliko godine baš imate i želje, što kaže, i dalje da... Jednostavno one vas teraju dalje. Prosto čovjek ne može da ostane imun kada vidi tu organizaciju društva. Ja sam rekla da su ljudi upolo organizovani kao pčele, gde bi nam bio kraj. Prosto kad vidite kako one rade i način na koji funkcioniše pčelinje društvo, jednostavno izlače ono najbolje iz vas. Znači, izlače maksimum. Ljudi svojim radom grade svet, učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam kuće grade, a domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. U nastavku saznaćete koji se sve pčelinji proizvodi mogu naći na gazdinstvu Đorđevića, koji med je zaštitni znak ove kuće, gde je tržište, kakve su cene, kako se mlada pčelarka Aleksandra Đorđević iz Donje Vrbave našla na čelu Gornjomilanovačkog društva pčelara Matica, jednog od najdelotvornijih društava u Srbiji. Kako priča naša sagovornica Aleksandra Đorđević iz Donje Vrbave, kako bi godina bila dobra, važno je da pčele sezonu dočekaju u dobroj kondiciji nakon zime. Prirodni uslovi su nešto što je promenljivo i na što se ne može uticati. Za razliku od prošle, ova godina je neizvesna što se prinosa tiče, kaže Aleksandra, koja, kada vremenske prilike idu na ruku, proizvede i do 30 kg meda po košnici. Ja mogu reći da je prošla godina, bar u mom slučaju, bila izuzetna.
bagremovog meda su bili solidni prinosi u odnosu na prethodne godine kad je bagremov kad je bilo jako loše. Prošle godine su bili dobri prinosi, ali na suncokretovom medu su bili rekordni prinosi. Znači, prošle godine sam baš onako imala društva koje su donela i 50 kg po košnici, što je stvarno dosta meda, ali eto, pogodilo se da su društva bila jaka, da je vreme bilo pogodno i da je suncokret cvetao u etapama. Znači, da su bukvalno bile ove njive posejane u različito vreme i produžena paša i onako baš je bilo dosta suncokretovog meda. Suncokret je, da kažem, negde sigurna paša. Meni, u stvari, cilj selidbe na suncokret jeste da one sebi donesu med za zimu. To je ono meni što je na prvom mestu, a svaki višak je dobrodošao i svake godine je bilo viška, ne mogu da kažem da nije. Neke godine manje, neke više, ali u principu je bilo uvek. Koje sve mrste meda, Aleksandra, zapravo imate? Vrlo često se dešava da imam voćni med. Evo, ovako, neki period ove godine ga neće biti, ali prethodnih godina je bilo. Bagremov med. Recimo, prošle godine sam jednu turu kada sam vrcala bio je čist bagrem, a druga tura je bilo pomešano bagrem i malina, pa je onako dobio jedan specifičan ukus i boju. Zatim suncokretov med. Ovde za ovo područje nije karakterističan šumski med, tako da njega nisam do sad imala prilike da vrcam. To je recimo to, evo i ove godine planiram selidbu na lipu, pa nadam se da će i lipa biti uvrštena u taj asortiman. Ono što je novo za naše prostore, tako kažemo, to je upravo i taj suncokretomed koji je karakterističan za Vojvodinu, tako da gotovo da ne možemo ni naći suncokretomed na ovim našim prostorima, opet kažem. Meni je dosta vremena trebalo da objasnim ljudima koliko je kvalitetan suncokretomed. Dosta sam o njemu pričala, dosta pisala u lokalnoj štampi, da bi im negde približila tu vrstu meda, jer on je podjednako kvalitetan kao i svaki drugi med. Jedino što ga karakterističe ta brza kristalizacija, pa onda ljudi iz tog razloga pijaju suncokretov med, a u stvari kristalizacija je prirodno svojstvo svakog pravog meda. Koji je med najviše tražen, Aleksandra? I sve čini mi se manje livarskog meda. Jeste. Pa u principu i najviše tražen bagremov med. On je ovako na prvom mestu zbog prijatnog i mirisa i blagog ukusa. Najčešće se daje deci. Zatim livadski med kojeg nažalost je sve manje jer prirodnih livada je sve manje ovde recimo prošle godine kao posljedica suše nijedan jedini cvet bukvalno nije imao i da mi pčele nisu bile u Banatu na suncokretu ne bi imale da donesu meda ni za sebe a ne za mene. Tako da negde eto te prirodne livade se gube sve više i sve manje livadskog meda na tržištu. Gde je tržište gde odlazi vaš med i kakve su cene? Koliko je suncokret, koliko bagremu, koliko livadskog? Bagremu med je prošle godine znači, bio je 1200 dinara, suncokretov 1000 dinara, oko 1200 se kretala cena i livadskog pa i tog voćnog meda. Vidjet ćemo sad ove godine kakva će situacija biti, mada ja ne verujem da će se tu nešto menjati cena, ali opet vidjet ćemo, sve zavisi od prinosa. Što se tiče samog mog asortimana proizvoda, ja pored meda pravim i razne mešavine sa medom. To je seme koprive u medu, polen i propolis u medu, cimet i med i slično. To su neke novine, da kažem, ovde na tržištu Gornjeg Milanovca. I onako baš su se dobro pokazale, vidim da su ljudi onako lepo prihvatili te mešavine. U suštini mi je Gornji Milanovac ovako najveće tržište. Mada dosta i Beograd, ali i ostali delovi Srbije. Sasvim dobro ide prodaja meda jer već je veliki krug mušterija i preporuka je onako da kažem jako bitna stvar u celoj priči. Ja jedan deo meda dajem na veliko, jedan deo ostavljam da prodajem na tegle. Tako da kažem da bude od paše do paše toliko eto. Iako je bila svesna koliko je pčelarstvo teško i zahtevno, Aleksandra je bila uporna da savlada ovaj posao tipičan za muškarce i uspela je u tome. Stala je rame uz rame sa iskusnim pčelarima. Bila je, kaže, presudna ljubav i zahvaljujući tome nastavila je da je pčelari i postiže dobre rezultate. Za kvalitet meda nisu izostale ni brojne nagrade i priznanja.
To su nagrade pčelarskih takmičenja gde se ocenjivao kvalitet meda za prošlu i za preprošlu godinu. Zlatne medalje za bagremovi, za suncokretov med, s tim što sam prošle godine u Brčkom osvojila i pekar za najbolji suncokretov med u kategoriji. I eto, ja sam jedini dobitnik bila iz Srbije tog priznanja. Znači, ove ostale su uglavnom kolege bile sa područja Bosne i Hrvatske, a ove ja sam osvojila za suncokretov med, onako taj pehar i prvo mesto za kvalitet. Šta je to što vaš suncokretov med odvaja od drugih, Aleksandre, ili ima neka tajna prosto, da li je i samo ovo okruženje? Šta je to što taj vaš med, zašto ste vi dobili baš i pehar i borde sertifikate, imali neka tajna ili tolika ta ljubav se prenela, što kaže, i pa se odrazilo na sve? Znate kako, jednu priliku mi jedan kolega rekao, tebe hoće pčele. Tako da, ne znam, verovatno da ta pažnja koju ja usmeravam njima i način na koji radim sa njima negde daju takve rezultate. Jer ja sam bukvalno od 5 košnica stvorila jedan pčelinjak od stotinak. Bez nekih velikih gubitaka, bez nekih velikih oscilacija u radu. Tako da pretpostavljam da je negde verovatno ljubav taj tajni sastojak, ne znam. Med znamo koliko je zdrav i da je zdrav, ali generalno mislim da je negde od korone su ljudi počeli još više da konzumiraju med. Posebno su postali svesni njegovih pravih delotvornih svojstava i svih benefita koje može doneti. Jest, med treba uzimati i kada je čovjek zdrav. Obično ljudi kod nas kada se razbole onda uzimaju i traže med. Ali njega recimo treba uzimati kao preventivu. Ono što je bitno, med nije lek, ali znatno može da doprinese poboljšanju imuniteta i uopšte ljudskog organizma. Kako prepoznati pravi med? Pa znate kako, jedini način da se ustanovi da li je pravi med jeste laboratorijska analiza. A ono što ja mogu da preporučim ljudima jeste da kupuju med od pčelara. Znači od svojih lokalnih pčelara, poznanika, da od njih uzimaju med. Postoje podeljena mišljenja da li med uzimati metalnom kašičicom, drveno, što imali to nekada, vrlo različita su tumačenja, preporuke. Neko baš insistira na tome da se drvenom kašičicom i već posebno specijalno za med uzima. Kako je vaš savjet? Pa znate kako, dosta sam i ja nailazila da se o tome i piše i priča. Ali, mislim, ja bar mislim da med ne može da reaguje apsolutno u dodiru sa metalom. To su, eto, bukvalno sekunde dok uzmete med u kašicu, tako da mislim da nema apsolutno nikakve veze sa kakvim priborom se koristi med. Još jedna dilema, da tako kažem, da li posle meda uzeti vodu ili ne? Pa, bolje bi bilo ne. Pustiti da se taj med rastopi i da se onako svi njegovi bitni sastojci iskoriste. Za ovo, da kažemo, relativno opet kratko vreme, negde vi ste mnogo toga savladali, Aleksandra, čak ste imali i stručne predavanja, držite, jel tako, našli ste se u raznim časopisima, u knjigama vrsnih pčelara, koji su, da nećete staviti, koje oblasti koje vi, da tako kažem, zastupate? Pa, znate kako, ja sam relativno skoro se pojavila u tom pčelarskom svetu. Ja, Maja Gršić iz Rume i Tanja Đorđević iz Vlakče, osnovali smo na Facebooku grupu Pčela Boginja Prirode i to nam je, da kažem, negde bila odskočna daska za sve ovo dalje. Jer mali je broj žena samostalnih pčelara i mali je uopšte broj žena u tom svetu. Nama je pre svega, kad smo osnovali tu grupu, negde bio cilj da pokažemo da i žene mogu potpuno uspešno da rade ovaj posao. I onda je to, da kažem, vodilo jedno drugom. Upoznala sam brojna zvučna imena našeg pčelarstva. Sarađivala sam sa profesorom Đokom Zečevićem na njegovim forumu i držala sam kod njega online predavanja. Pre svega je kolegama bila zanimljiva tehnika koja je vezana baš za ovaj april mesec, formiranje ranih zbirnih rojeva. Zatim sarađivala sam sa Veroljubom Umeljićem, odnosno pojavila sam se u njegovoj najnovijoj knjizi. Također odličnu saradnju imam sa Pčelarskim savezom Srbije i sa časopisom Srpski pčelar, gde je dosta mojih stručnih tekstova izašlo, da kažem, u ove 2-3 godine.
saradnja sa beogradskim pčelarom. Tako da, eto da kažem, sve je to vodilo jedno ka drugom i dosta kolega sam upoznala, dosta saradnje sa kolegama i onako baš, kako bih rekla, ta grupa nam je upravo donela sve to i omogućila nam je da napredujemo u tom svetu pčelarstva. Prema rečima naše sagovornice, od pčelarstva može da se živi uz dovoljan broj košnica, ali i uz veliki trud i rad. Savetuje početnicima da se ne zaleću. Kaže da se čari pčelarstva ne gledaju samo u materijalnim dobrima i profitu. Aleksandra je jedna od retkih žena među kolegama pčelarima. Njene potencijale prepoznali su iskusni milanovački pčelari i poverili joj ni malo laku obavezu. Predsedavanje lokalnim udruženjem pčelara Matica, koja ima tradiciju dugu više od pola veka. Kako su vas prihvatili kao predsednicu? Pa kolege iz udruženja iz Milanovca su negde prepoznale moju želju za, da kažem, napredovanjem i ponudili su mi mesto predsednice i na njemu sam eto već godinu i po dana. Sada je super. U početku je bilo malo to moći kako ću, ali ubrzo smo mi počeli da sarađujemo, da organizujemo brojna predavanja. Odlaske na sajmove i kolege su sad tu da me podrže apsolutno u svakoj mojoj ideji, svakoj zamisli. Negde smo planirali da napravimo i jedan u muzeju, jednu izložbu o pčelarstvu ovde našeg kraja. Eto, to nam je sledeći projekat na kome radimo. Šta je savjet Aleksandra onima koji bi želeli da krenu u svet pčelarstva? Koji je to neki optimalan broj košnica sa kojim bi bilo realno da se postigne i da se radi kako treba? Ono što ja uvek savjetujem početnicima je da krenu recimo sa 2, 3 do 5 košnica. Dok nauče osnove, dok vide da li se uopšte pronalaze u tome, da li je to za njih. Kasnije kako budu sticali iskustvo, oni će širiti pčelinjak. Nešto iz sopstvenih resursa, nešto kupovinom, pa će videti da li se uklapaju u celu tu priču, jer veliki su i troškovi, veliki su i rashodi, pogotovo ko ima selidbeni pčelinjak, sve to košta, a do kilograma meda je sve teže i teže stići. Mora da se pređe mnogo kilometara da bi se došlo do tog kilograma. Aleksandra Đorđević, rođena Beograđanka, po zanimanju turistički tehničar, grad je zamenila za selo i neka je se. U Donjoj Vrbavi našla sam svoj mir i zadovoljstvo, za razliku od užurbanog života u urbanim sredinama. Pčelarstvo mi omogućava boravak u prirodi koji pozitivno utiče na um i telo, govori ova 40-godišnja pčelarka. Evo za kraj razgovora, Aleksandra, vi ste napustili Beograd, gradsku sredinu i došli ovde u Donju Vrbavu, u opštinu Gornji Milanovac da živite. Jeste li se jednog trenutka pokajali? Kakva su vaša razmišljanja? Čuli smo da je ovih broj oko 100 košnica ma optimalan broj sa kojim ono što vi možete da završite sami. Da li ste se pokajali? Kakva su vaša razmišljanja vidjena svega ovoga? Ispunjava se ovo koliko mi se čini? Sami ste rekli da ko jednom uđe u svet pčelarstva iz njega više nikad ne izađe. Pa nisam se pokajala nijednog momenta, imam 14 godina kako sam ja ovde i verujte mi ne bih se više vratila u grad i u gradsku sredinu. Ono što mi se dopada kod Gornjeg Milanovca jeste što je to jedan mali i miran grad gde se svi međusobno znaju, a ja sam opet ovde na selu, grad mi je blizu, tako da apsolutno sve imam na dohvat ruke. I ne bi mogla sada ponovo da promenim način života i da odem u gradsku sredinu, u gužvu i u buku, jer ja prosto uživam u ovome i meni je pčelarstvo, da kažem, moj svet u kojem sam ja pronašla sebe i apsolutno sam zadovoljna svojim životom. Sponzor emisije Dunav osiguranje.